Dobar dan i poštovanje. Mislim da je vrlo primereno da počnemo sa tišinom. Danas je 19. dan od pada nastrešnice u Novom Sadu i stradanja nevinih građana i mi i dalje nemamo informacije o merama koje preduzima pravosuđe. Pred tužilaštvom u Novom Sadu vidimo kako vlast sebe čuva pred narodom i policiju koja prihvata da to radi. Ne pristajemo da postupak utvrđivanja moralne, političke i pravne odgovornosti vlast skrajne na druge, njoj pogodnije teme. Činjenica da je stradalo 15 nevinih ljudi zbog nemara i pohlepe nas obavezuje da moramo istrajati da se nađu počinioci. Zato smo ovde da vas obavestimo da zajedno stajemo u sve čestite pojedince, društvene i političke organizacije, da se ne zaboravi šta se desilo, i da istrajemo da se procesuiraju odgovorni i da se oslobode ljudi koji su uhapšeni samo zato što žele da pravosuđe radi svoj posao. Pozivamo vas da cela Srbija u petak zastane na 15 minuta i oda počast svakoj preminuloj žrtvi ove tragedije. Da zastanemo izražavajući svoje neslaganje sa neosnovanim pritvaranjem ljudi zbog iskazivanja svog prava na neslaganje sa vlasti, i da zastanemo da jasno stavimo do znanja da želimo da naša država funkcioniše kao pravna država i sprovede postupak utvrđivanja činjenica i odgovornosti i sankcioniše počinioce. Proglas sa svojim partnerima okupljenim u inicijativi Slobodne organizacije Srbije poziva sve građane Srbije, gde god da se zateknu, da zastanu 15 minuta u petak 22. novembra u 11.52. Sada bih zamolila Gojka Božovića da vam predstavi akciju Zastani Srbiju i da nam najavi Slobodne organizacije Srbije. Izvolite, Gojko. Dobar dan. Dame i gospodo, kao što vidite, dramatični događaj prestižu jedan drugi. Iz dana u dan i sata u sat mi se suočavamo sa velikim brojem dramatičnih događaja na koje je teško reagovati i emotivno i saznajno, ali mi kao ljudi koji nismo ravnodušni u ovom društvu moramo na te događaje reagovati. I zbog toga smo se obratili velikom broju organizacija, naših partnerskih organizacija u Slobodnim organizacijama Srbije i pozivamo sve građane Srbije, bilo koje organizacije da pripadaju, bilo kojoj profesiji da pripadaju, bilo kom selu ili gradu u Srbiji da žive, da učestvuju u ove akciji koja se zove Zastani Srbijo. Prošlog petka ta akcija je održana u Novom Sadu, ali ta tragedija koja se dogodila u Novom Sadu nikako se ne tiče samo porodica tragično stradalih, nikako se ne tiče samo Novog Sada, ona se tiče odgovornosti i savesti svakog čoveka u Srbiji, tiče se svakog mesta u Srbiji. I zato mi pozivamo ljude, gde god se našli u petak 22. novembra u 11.52, da 15 minuta zastanu ako su u saobraćaju, ako su na pešačkom prelazu, ako su na ulici, ako su na trotoaru, ako su na radnom mestu, neka izađu ispred svojih radnih mesta, ako su na predavanjima, neka izađu ispred svoga fakulteta. Pozivamo ih da zastanu i da to bude jedna snažna poruka. Poruka pijeteta žrtvama koji su stradali od infrastrukture koju je podigla ova država. Istovremeno, ta akcija treba da bude i snažna poruka da mi pamtimo ta imena, imena stradalih žrtava, da duboko saučestvujemo u bolu njihovih porodica, prijatelja i da se kao njihovi sugrađani i sami osjećamo loše zbog tako tragičnog događaja kroz koji ovo društvo prolazi. Istovremeno, želimo da kažemo da svaka žrtva u Novom Sadu ima ime i prezime. I mi želimo da se svako to ime zapamti i da bude, dakle, jedna opomena za ovo društvo. Ali ne samo te žrtve. Ime i prezime mora da ima i odgovornost. Mi pozivamo da se preispita odgovornost svih koji su u komandnom lancu, od onih koji su izvodili radove, od onih koji su morali da ih nadziru, od onih koji su radili projekat, do onih koji imaju nesumnjivu političku i krivičnu odgovornost od vrha do dna
kada je reč o tom projektu. Pozvali smo veliki broj organizacija, imamo čitav niz gradova u kojima su potvrđeni događaji. Ja ću vam pročitati te gradove. To su Bor, Boljevac, Zaječar, Jagodina, Vladimirci, Kragujevac, Dimitrovgrad, Niš, Šabac, Osečina, Leskovac, Kučevo, Kruševac, Velika Plana, Vranje, Sremska Mitrovica, Gornji Milanovac, Valjevo, Sombor, Bač, Bečej, Sremski Karlovci, Vrbas, Bogatić, Priboj, Smederevo, Novi Sad, Kraljevo, Raška, Lučani. U Beogradu na četiri lokacije će biti predstavnici Proglasa u petak 22. novembra u 11.52. Verujem da nećemo biti sami na tim mestima. Te lokacije su Studentski trg, potom raskrsnica kod Lodona u ulici Kneza Miloša, potom raskrsnica bulevara Kralja Aleksandra i Beogradske ulice i na Novom Beogradu raskrsnica bulevara umetnosti i bulevara Arsenija Čarnojevića. Pozivamo građane da se pridruže. Verujemo da je ovo važan trenutak i da svako od nas mora biti odgovoran i mora istupiti u ovom zaista dramatičnom trenutku koji je pogodio naše društvo. Mi smo svi u ovome zajedno. Znači, nezavisno od partijskih opredeljenja, bilo kakvih razlika, mislim da je ovo nešto što se tiče svih nas i budućnosti naše zemlje. I, znači, Proglas ne deluje sam i mi radimo sa svim ljudima dobre volje koji žele da promene ovu zemlju. I tako sarađujemo i ponosno sarađujemo i sa inicijativom Slobodne organizacije Srbije, koje predstavljaju vrlo važnog učesnika u ovoj akciji koju vam je Gojko najavio za petak. Ja bih zamolila Peđu Voštinića da nam predstavi inicijativu Slobodne organizacije Srbije i šta je namera i suština ove inicijative. Peđa, izvolite. Hvala. Ja ću o Slobodnim organizacijama Srbije govoriti iz ugla organizacija koje su se okupile oko Proglasa i sa samo jednim uverenjem, a to je da su pametni prestali da popuštaju u ovoj zemlji. Mi toliko dugo već govorimo i uveravamo jedni druge da nemamo vremena, toliko dugo da smo već pred paničnim poremećajem od toga da je vreme davno isteklo i da će u stampedu bežanja iz ovog trenutka stradati jako veliki broj ljudi. Oni su počeli i fizički da stradaju u Novom Sadu i mi zaista ne da više nemamo vremena, nego imamo samo jedni drugi na koje ćemo se osloniti. Zašto se organizacije trenutno okupljaju oko Proglasa? Zato što smo uvideli da je Proglas možda poslednji bedem društvenog autoriteta koje vlast nije uspela da osvoji, a nije da nije pokušala. Nije uspela ni da ga potplati, a nije da nije pokušala. I mi bukvalno ne stojimo iza Proglasa, niti uz Proglas, nego ispred njega kao bedem ljudi koji će braniti taj poslednji društveni integritet i autoritet koji je preko potreban da se sve ovo u nekom entropskom sudaru jednog dana ne pretvori u građanski rat. Ne koristim teške reči, mnogo gore reči koristi vlast i što je najgore, već ih primenjuju u praksi. Naši saborci i saborkinje su trenutno na mostovima, ispred tužilaštava, ispred hotela Jugoslavije, u Beogradu na vodi, svuda, i onda ova konferencija za novinare zvuči kao primir je u nekom velikom ratu. A nažalost je samo trenutak da vam se obratimo pre nego što se i mi pridružimo njima. Pridruživši se njima, pozivamo i druge organizacije u Srbiji da se pridruže slobodnim organizacijama Srbije, a neposredno nakon što Proglas bude artikulisao i dokumenta na koje se obavezao kada smo se udružili, odnosno kada smo se pridružili, očekujem da tu radi i mnogo pojedinaca i organizacije koje nisu samo lokalne, a koje će stati iza jedne jedine namere, a to je da spasemo pre svega društvo, a državu da nekako potom izgradimo. Hvala. Hvala lepo, Peđa.
Znači, ne pristajemo na vlast koja pravosuđe koristi za svoje sopstvene potrebe. Želimo pravosuđe koje će raditi u najboljem interesu građana. Kako treba da funkcioniše pravosuđe u Srbiji i pogotovo što šta očekujemo od pravosuđa u Srbiji u ovom trenutku, će nam predočiti Bojana Savović. Bojana, izvolite. Hvala. Ja ću iz ugla moje profesije se osvrnuti na za sada samo region, jer bi neke primere iz sveta zahtevali mnogo više vremena. Mi smo ovih dana videli da je u Hrvatskoj uhapšen aktuelni ministar zdravlja. Znamo da je u Hrvatskoj bio uhapšen i aktuelni ministar građevinarstva, taj postupak je u toku. Dva puta su hapsili gradonačelnika glavnog grada koji je smrću izbegao nastavak postupka. Imaju pravosnažno osuđenog bivšeg premijera koji je za sva tri postupka na kraju osuđen negde na 18 godina i 8 meseci zatvora i treba da vrati skoro pola miliona evra naknade. U Makedoniji, ono što je meni isto bilo iznenađenje, oni su uhapsili i pravosnažno osudili ministarku policije, ministra transporta, direktora tajne službe, to se kod njih zove Uprava za sigurnost i kontraobaveštavanje, oni su svi odslužili svoje kazne zatvorske i pravosnažno je osuđen i njihov bivši premijer i predsednik najveće njihove političke partije, koji je opet nekako bez pasoša, vrlo mogući kroz teritoriju naše zemlje, pobegao iz Makedonije. Nije ga dočekalo to osuđenje kazne, što ne znači da neće. I oni imaju postupak i protiv bivšeg generala njihove vlade. U Albaniji znamo da je kroz postupak vetinga više od polovine sudije tužilaca ostalo bez svoje funkcije. U Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, primjera radi, četiri glavna javna tužilaca razrešena u svoje funkcije samo zato što nisu poštovali kompjutersku dodelu predmeta i imali su malverzacije oko dodele i oduzimanja predmeta. Dakle, to je početak trgovine uticajem i korupcije. Možete u jednom tužilaštvu imati samo jednog čoveka koji radi za vas i nameštati mu sve predmete koji su vam značeni. U Srbiji to čak nije ni regulisano, ne postoji kompjuterska dodela predmeta, znači toliko smo daleko i od Bosne i od Hercegovine. U Crnoj Gori svi znate, uhapšen je bivši specijalni tužilac, njegov zamenik, uhapšena je i bivša predsednica Vrhovnog suda, ona je sada prvostepeno osuđena za jedan deo krivičnih dela koje se stavljaju na teret. Njihov isto direktor tajne službe je uhapšen, vodi se postupak protiv njega, visoki funkcioner policije u Crnoj Gori i nijedna od ovih zemalja nije imala ovoliko tragedija koliko smo mi imali. Mi nemamo ni blizu ovako nešto s čim bi se ja pohvalila mojim kolegama u regionu kada se vidimo. Mislim da su poslali poruku smenjivosti, poruku kažnjivosti, poruku odgovornosti i mislim da je naše pravo i obaveza da mi sa ovog mesta pošaljemo tu istu poruku, da zahtevamo odgovore i da zahtevamo smenjivost, kažnjivost i odgovornost. Hvala vam. Hvala Bojana. Očigledno su neophodne promene koje mogu da obezbede funkcionisanje pravne države. Verujemo da građani treba aktivno da učestvuju u tom procesu. Dalje planove proglasa predstavit će vam Miodrag Jovanović. Izvolite. Zahvaljujem se. Drago mi je što je sa nama danas ovde Bojana Savović. To je pravo lice tužilaštva kakvo Srbija zaslužuje i kako će sutra sigurno imati. Drago mi je da su tu i predstavnici partnerskih organizacija iz slobodnih organizacija Srbije, ali i drugih opozicionih aktera koji učestvuju u ovoj akciji, jer ova akcija, kao što je to Gojko rekao, nije akcija proglasa, ovo je akcija građana Srbije. Proglas pokušava samo ono što je trenutni gnev, bes i nezadovoljstvo da artikuliše i da proširi na što je moguće više tačaka u Republici Srbiji. Ovo je istovremeno samo prva mera i prvi korak u nečemu što ćemo pokušati da sa građanima Srbije izgradimo, a to je sveobuhvatni set mera za onaj dan koji će predstavljati obnovu društvenog poverenja u Srbiji, institucionalnog integriteta i stvaranja pravednijeg društva, jer je to ono što
za čim svaki pošteni građanin Republike Srbije vapi. Postoji nekoliko mera oko kojih je nesumnjiva saglasnost svih aktera. Jedna od tih mera oslanja se upravo na ovo što je Bojana rekla, jeste prioritetno pokretanje krivičnih postupaka protiv najodgovornijih pojedinaca u vlasti zbog protivustavnog, koruptivnog i drugih oblika nezakonitog postupanja. To je nešto što, na šta se mora obavezati bilo koji politički subjekt koji sutra hoće da vlada Republikom Srbijom. Nažalost, ono što je posebno strašno jeste i čemu svedočimo, jeste da se i pravosuđe, odnosno sudstvo i tužilaštvo stavilo u njegovi delovi, naravno ne svi, nego neki njegovi delovi su se stavili bukvalno u službu partijske vlasti koja se uspostavlja, i to vidimo preko primera ovih ljudi koji trenutno bez ikakvog pravnog osnova su lišeni slobode, dok na drugoj strani nemamo nikakve informacije o tome da li se bilo koji postupak sprema i vodi protiv odgovornih lica za tragediju u Novom Sadu. Ova tragedija nam je pokazala da još jedna mera koja će biti deo tog programa, s kojim će Proglas delimično izaći, a delimično ga razvijati dalje sa građanima i drugim organizacijama na terenu, kroz ono što smo uvek i radili, a to je susret sa građanima u njihovim lokalnim sredinama. Dakle, ta mera jeste skidanja oznake tajnosti sa bukvalno svih ugovora koje ova država potpisuje, koje se tiču stranih investicija, i to je ono što je apsolutno neophodno da bismo imali transparentnu i otvorenu vlast, a ne ono što imamo na delu, jednu prikrivenu, arkansku politiku koja se vodi u interesu jedne političke opcije, a ne interesu građana. Najzad, da bi tužilaštvo moglo da funkcioniše, da bi tužilaštvo uistinu bilo samostalno, neophodno je da se formira tužilačka policija, jedan deo, dakle, policijske službe mora biti pod direktnom kontrolom tužilaštva, na onaj način kao što je to u Italiji bio slučaj kada se krenulo sa čuvenom i dobro poznatom akcijom Čiste ruke, koja je ne samo suzbijala korupciju, već i uništavala mafiju, a to je nažalost ono gde se Srbija u ovom trenutku nalazi. To su sve, naravno, akcije koje nas čekaju. Za početak je potrebno da kao građani odamo poštu onima koji su nastradali, da se u mislima, naravno, osvrnemo i na one koji se još uvek bore za život, a takođe su nastradali u ovoj tragediji, i da pošaljemo još jednom jasnu poruku da nam nisu dovoljne nekakve iznuđene tobožnje ostavke odgovornosti iza kojih se zapravo krije ništa drugo do pokušaj da se ustanovi koji je najmanji način da se namiri šteta koja je nastala, politička šteta koja je nastala po ovu vlast. Hvala. Hvala, Miodraže. Mi živimo u vremenu koje iskušava našu ljudskost. Nažalost, mi smo već živeli 90. vremena koje su više nego iskušali našu ljudskost, i ponekad i poneki su je izgubili. Ja zaista ne mogu da prihvatim da mi treba ponovo da prolazimo kroz takva iskušenja. Zato ne dozvolimo da nam oduzmu ljudskost. Pokažimo ko smo i zašto nam je stalo do ove zemlje.
Molim vas, vidimo se 22. novembra u 11.52. Neka Srbija zastane. Hvala vam. Ako imate nekih pitanja koje su vezana za ovu temu, izvolite. Znači, ako nema drugih pitanja, prećemo na drugo, ali evo, izvolite. Dobro, verujem da je ova poruka isto tako snažna, da nema šta da se doda. Znači, ovim iskazujemo razumevanje za sve žrtve koje je ova teritorija preživela tokom prethodnih vekova i dekada. Mislim da je vreme da to stane. I zato hvala vam što ste došli i vidimo se u petak. Hvala najljepše. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.